klizalište u Aranđelovcu, u parku Bukovičke banje, evo 13. januarskog dana, ima puno onih koji vole ovu zimsku čaroliju i ovaj zimski sport. Mi smo ugledali nekoliko njih koji stvarno umeju da klizaju pravo umetničko klizanje, samo da dođu do nas da vidimo kako su oni to naučili i koliko vežbaju. Ćao! Hoćeš ti mene da naučiš kako se kliza? Evo, ja sam stala na led. Može. Dobro, kako? Koji su prvi koraci? Pa prvi korac je to mora da se stavi noga i da se malo nagnete naprijed, pa onda polako krenete. Ne smem da imam strah, ili da? Da. Dobro, koliko ti već dugo klizaš i kako si naučila tako lepo da klizaš? Što malo pre rekla, možeš da učestvuješ i na umetničkom klizanju. Pa, klizam već 8 godina i klizačke sam dobila pre 2 godine. Koga si dobila klizanje? Pa, od roditelja za novu godinu. Pretpostavljam da si oduševljena bila tim pokom. Da. Dobro. Neke piruete, nešto, ili znaš da izvedeš? Da. Šta je to? Kako se zove? Pratiš umetničko klizanje? Pa, ponekad, ali ovako i sama radim. Šta to radiš? Pa idemo nazad iz zaleta i okrećem se. Možemo mi da vidimo kako to izgleda. Ovo mi se sviđa, odlično je. Kako se zaustavljaš? Pa zaustavljam se tako što kočim oštricama. Kakvi su ostali u klizanju? Pomožeš nekome ko ne zna? Da, pomožem obično manjoj deci od 2-3 godine. Znaš što treba naučiti klizanje? Pa zato što je to divno i jednostavno mogu da kažem da nije. Evo, ja sam stala sa cipelama na led, a ti imaš pomoć. Kako je klizati sa tim? Pa teško, ali kad naučiš, bit će ti dobro. Pa šta treba da uradim da naučim? Pa trebaš jednu pa drugu nogu da pomeriš da bi klizao. Jel ti to pomaže puno? Da, pomaže mi. Dobro, da li nekada i bez toga staneš na led? Pa teško je, ali ja sam tek početnik. Koliko godina imaš i koji si razred? 8 i idemo u drugi razred. Evo, ovaj 13. januar si iskoristila da provedeš na ledu. Kakav je osjećaj? Dobro. Ko te naučio da klizaš? Sama sam se naučila. Kako? Ja sam tako sa 6 godina sam se tako. Pa prvo morate da uradite kao jelko ovako da idete nogama, pa posle da malo da počnete da krećete sami. Jel umeš da klizaš? Umem, ovo mi je drugi put. Ali treba ti pomoć ipak, jel da? Da. Evo jedna naša mala sugrađanka na ledu. Da nisi ti suviše mala za ovo? Ne. Pa kako to? Kad si naučila da klizaš i koliko puta dolaziš? Pa ovo mi je drugi put. Drugi put i već si tako sigurno stojiš na ledu. Kako to? Kako to uspješ? Pa lepo. Šta radiš? Šta da me naučiš? Da. Pa hajde, kaži mi, šta treba da radim ja? Samo ovako klizaš. Pa ja volim da klizam, veoma je zabavno i mislim da je to dobar sport. Se rekreiraš kada klizaš? Pa, ne znam. Ko ti naučio da klizaš? Pa, ja sam to sam učio i nekada, i ovde sam, ja mislim, prvi put i stao na led. Mislim da sam imao učitelja koji ovde stalno dolaze da uče osobe. I šta si naučio sve do sad? Pa, ja nisam naučio puno. Uglavnom znam ovako da klizam, malo sada brže. I naučio sam malo da se okrećem i sve to. Koliko često dolaziš na klizalište? Pa, dolazim onako na svako 2 dana. Bio sam u Beogradu i tamo sam također klizao.